samo ćete se iznervirati. I boleće vas ruke od onih štapova. Što se tiče hrane, bacit ću vam neke snimke da vidite. A što se tiče hrane, u restoranu hrana i nije nešto skupa, sad zavisi šta ćete jesti, gdje ćete jesti, u suštini kao i u Beogradu, nemaš tako, doručkuješ u Beogradu, isto ti dođe na doručak na Koponiku, možda je negde nešto malo skuplje, ali dobro, opet zimovanje, isto kao što i leto, on je bude skuplje, nije isto otići na Adu i na Štrand i u Crnu Goru i nemam pojma. Dobro, sad se i porede kao da su u Grčku i, na primjer, jaja, koliko bude, 3 komada, sir lepinja, to je bilo, mislim, 450-500 dinara, isto dobar komad. Miks salate, jednako isto dosta stvari dođe, to je oko 400 dinara. Ćevapi su bili 800, pizza je 1200-1400 dinara. Mala teletina ispod sača je bila 1800, tako nešto. David i ja smo jeli, imali restoran, jedan je bio dobar u sklopu naših tamo apartmana. Tamo smo jeli, ovako, izašlo nas je 5000 dinara, tako malo, 120 dinara jača, ali ovdje kružiš na 5. Izašlo ovako, 2 potoš čorbe, 2 velike vode, kafa, Coca-Cola, sve bi gulaš, tu dođe pire, dođe gulaš, uzeli smo kupus, salatu, kiseli kupus i ljutu papriku i hleba. To je sve zašlo 5000, tako da nije bilo puno, mislim ono kako drugačije da ideš na zimu, ne možeš jesti ni za... Aha, nemoj snimati duže od... Kako sad da ja da promenim ovde ovo? Snijem na 8K, a ne vezi. Tako da, sasvim su okej cene, cene u prodavnicama, ono što vidite na internetu, mislim zaluta, na primer, jaja su 250 dinara, 10 jaja, pošto mi smo doručkovali nekad i kući, jer moram odmah da vide na ishrani. I da bi mora istog trenutka doručkovati, dok se mi spustimo do tamo, dok skija, dok ovo, dok doručkuješ, on mora tačno da jede po programu. Tako da, sok sam neki bio kupio, ja sam naravno kupovao sve moguće. Sok je bio, nemam pojma, 150-200 dinara negazirani litar. Mislim, normalne su cene, nije sada ono kila hleba 8900 dinara, a ono jaja 750 dinara, uopšte nije tako. Cene su sasvim normalne, sad zavisi da ćete piti, da ćete ovako, da ćete onako, da ćete se proseravati ili ne. Ali u suštini, ljudi koji idu na zimovanje, zimovanje nije skupo. Znači, govorim za ljude koji zimovanje, ja zimovanje smatram skijanje, ono, rakija, dobar doručak, tamo onaj honey bunny kad se spuštaš niz stazu. To je malo zimovanje, onako sav taj ugođaj. Naravno, ne govorim za ove što idu u Dolly Belt posle skijenja, izlaze tu, možda ti bude zimovanje od 50 evra do XY, zavisi koliko trošiš, šta voliš da piješ i da li će ti neko biti u društvu. Tako, znači, govorim isključivo za skijenje, za neku porodicu, za, nemam pojma, u suštini trebaju vam pare, ali normalno, gdje vam ne trebaju. Znači, računajte na cenu nečeg ovdje u kafiću, dodajte na piće dodajete od 20 do 70, 80 dinara, na hranu dodajete možda 100, 200 dinara, negdje možda ista hrana, zavisi. 10 ćevapa je bilo 800 dinara. Ja mislim, tako da nije bilo nešto puno. I to vam je to. Znači, imate, kada se spuštate s karamana, imate honey bunny, da sad će reći, sad će samo oni se jao kao sad nam priče. Imaju ljudi koji nisu, ja sam prvi put bio na Koponiku, nikad nisam bio. Imaju ljudi koji su otišli na Koponik, ne znam, pola stvari koji su nisu interesovali, nego sad tako otišli što se spuste. Tako da, govorim moj doživljaj, zato što sam ja prvi put bio na Koponiku, prvi put sam stao na skije kako treba, prvi put sam vidio onako da se nose skije i to je za mene sve bilo prvi put, tako da ljudi koji su govorili to je stara fora, ne interesuje me, znači imaš ljudi koji su instruktori.